Ćao svima, moja ime je Milica i dobrodošli u moj novi video. Ako čujete nešto pozadini, to je moj TV i sada ću da ga ugasim, ali nebitno. Ovaj video je moja kolekcija šminke i ona se nalazi u ovom neseru koju sam kupila u Liliju. Samo da ugasim televizor pa ću da se vratim. Pa, hajmo da počnemo. Vadit ću redom šta mi padne pod ruku. Prva stvar je ovaj Karmin, valjda se čita Don Juan, ne znam. On je crvene boje i u broju je 33. Izvinite, kamera je okrenuta ka meni i zbog toga ništa ne vidite. Normalno. Ovo je Max Factor tečni puder u broju 106 Natural Beige, valjda se tako čita. Sljedeća stvar jeste ovaj olovka za oči Astor, 24 sata Perfect Stay. Ona je bela i ona se stavlja ovdje valjda u uglove oka da se ne bi vidjela da imate podušnjake. Valjda ne znam tačno. Sljedeća stvar jeste ova Essence Get Big, ne znam kako se čita, ne želim da se blamiram, maskara. Četkica je klasična, ali super je za trepavice. Izvinite što stalno gledam tamo, televizor mi je dalje upaljen, ali sam samo stavila na tišinu. Da, ili sam ugasila zvuk. Kako bude. Sljedeći Karmin jeste u broju 11. Njega sam kupila u Liliju i dobila sam još jedan gratis i on ima kao neke šljakice u njemu. Nisam ga puno koristila. Krenuše mi suze. Nisam ga puno koristila i nisam toliko oduševljena. Sljedeća stvar je ovaj lip gloss, samo što ne znam koji je, jer se obrisao, a skoro sam ga dobila, dobila sam ga za rođendan, znači nije ni jednom stavljen. Sljedeći je ovaj L'Oreal Glam Shine, sjajica usne. Meni se ova četkica iskreno ovako ne sviđa jer ne mogu, ona se mrda i onda mi to ne odgovara. Tako da blablabla. Ova sjenka ne znam koja je marka, nebitno. Minđuša. Imam ovu četkicu, pokazat ću vam još. Sada imam ovu Essence Quattro senku. Ovdje ima kao neka zelenkasta, siva, tamna siva ili crna, vuče na crnu i ova roza, ali ona više vuče na belu i još se ne vidim. Sljedeće je ova četkica za rumenilo i ona, ne znam, samo znam da ima ovaj znak i ne znam kako se zove. Sljedeća stvar je ovo Labello Fruity Shine. Baš sam ga potrošila jer mi se baš sviđa i ona ostavlja crveni trag na usnama. I super je ako volite da se šminkate za školu. Ovo je baš pristojno i dobro. Nije toliko napadno. Sljedeća stvar jeste ovaj Karmin i Lavera. Bioorganik, on je prirodan, znači neka nude nijansa, nude. I pigmentacija mu je super. Možda će neko misliti da je ovo korektor, ali ne, ovo je Karmin. Znači, ne vidite baš najbolje, ali nema veze. Sljedeća stvar jeste ova Golden Rose olovka za usne.
Baš je super, crvene boje je i u broju je 513. Samo da zatvorim pa ću da vam pokažem. Valjda je to to, ne znam. I on mi ide uz ovaj Don Juan Carmin. Sljedeća stvar jeste ovaj, ne znam kako se zove, ne znam kako se čita tačno, tačnije ovo, ali on je u broju 7 i onako je. Svinja. I izvinite, zvonio mi je telefon i on je onako. Pokazat ću vam sve na kraju, sve pigmentacije, tako da ću samo sada da namažem, pa ću da vam pokažem. Ovako, ovdje imam četkicu za brve, to je stoloku zajedno sa četkicom, znači 2 u 1. Isto jedna oloka za brve, nema paklopac i nije baš nešto najbolja. Sljedeća stvar jeste ovaj Kohl pencil. Ne znam stvarno što je ovo, ali nebitno. Crne boje. Ne znam stvarno. Sjetit ću se vjerovatno. Vidim da ne znam, nego se ne mogu sjetiti. Sljedeća stvar jeste ova Essence, ovaj Essence Lip Liner, to jest oloka za usne. On je jako taman. On je jako tamna, izvinite. I on je u broju 08. Imam samo još jednu stvar, to je ovo rumenilo. Ne znam kako se čita ovo, ali pošto ne možete da vidite baš najbolje, napisat ću sve ovdje pored ili ispod sve ovaj. Kako se zove? Ovdje je, ima ovo ogledalce, njega ću da pokrijem. I rumenilo, nema četkicu, nisam dobila od njega, ali imam ovu, tako da mi je super. I još jedna minđuša, koja je ista kao ova. Ok, nebitno. I imam ovu četkicu za rumenilo, ali možete koristiti kao. Nebitno, ne znam kako da vam objasnim. I to je to. Sada ću vam pokažem pigmentacije svega. I ovdje su sve boje. Da. I ovako, ova ovdje prva boja je za njega. Znači ovaj Lavera biljni. Ova druga boja je za njega i ne znam, znači, čekajte. Ta boja je za njega i ne znam kako se čita ovaj naziv, ali nema veze. Ista ova marka i evo ga onaj sa šljokicama. Znači baš je pigmentovan. Sljedeći je Don Juan. Ovdje. I ovaj Fruity Shine Labello. I to je, on je ovdje. I nije toliko pigmentovan i zbog toga je super za školu. Pokazat ću vam i sjave i olovke. Ako, pokazat ću vam i senke. Znači, samo da naći. Znači, ovaj. Tu je ovaj, ovaj L'Oreal Paris je ovdje, taj, znači, ne znam koliko vidite. Sada ću preći na olovke, ova bijela je ova bijela, ova crvena je odmah ovdje to, crna, ova Kohl, ne znam tačno kako se zove, ne mogu da se setim. Ali znam i ova
ovaj sens. I sada ću vam pokazati pigmentaciju senke, samo da nađem čapkicu, možda na, i ne treba mi. Znači, ups. Onako se ne primećuju. A, dobro, ove tamnije boje se primećuju, ali nebitno. Znači, prsti su mi šareni. Opet ću posle. Sad ovako. Ova ovde boja, ta tu, je ovde i ona se ne vidi baš najbolje. Znači idemo ta, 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 pa ta. Da. Znači, sve jedno. Znači svetlo roza, pa ova siva, ona zelena i crna ili tamna siva. Znači jedna je šarena, jedna nije, nebitno. I izmenite što mi se ne vide oči. Sad ću da. Evo ovako. I to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite i pišite mi dole u komentarima koji ćete video, jer stvarno nemam najboljih ideja. I to je to. Ćao! A ja nemam puno šminke jer sam još mala. I ne treba mi puno meni. I da, zaboravila sam da vam pokažem korektor. Jedan sjaj, ali nema veze. Znači, meni treba korektor, maskara i sjaj ili eventualno on. Meni to dosta. I ponekad stavim senku, ali ovu koja se ne vidi baš, koja samo sija. I to je to.